i da imenuje Guđević Zahira. Jedino tako mi prihvatamo. Da. A samo da vam kažem još ovo. Lice koje dolazi iz druge škole, da preuzme odgovornost, da vodi ovu školu, s obzirom da se sad raspisuju konkursi, nema nikakvu obavezu da uposli ljude koji su ovde godinama radili. Normalno, možda bi on htio to da uradi, ali neće moći od onih ljudi koji su ga poslali, daće mu spisak da njih mora zaposliti. Čitav je poent u tome, mi nemamo protiv nikog ništa, samo želimo da zaštitimo ljude koji su radili ovde godinama. Ovde se ne radi, dobro, ovde se ne radi o jednoj osobi, radi se najmanje od 25 osoba, koje ja garantujem mojim životom da će izgubiti posao u ovoj školi imenovanjem lica koje ne radi u ovoj školi. Eto, toliko. Pa čim ne poštuje zakon, kako? Čim ne poštuje zakon. Ko to tvrdi da ću ja da isteram ove ljude sa posla? A da, Safet... Jeste li vi zakonito izabrani ili niste? Mi smo došli ovde da branimo bezbednost naše dece i bezbednost... Ali nećeš moći, jer će ti ljudi kazati mi smo te poslali tamo i ti moraš da uradiš ono zašto te poslali. Molim te, bez tenzija. Već Salju si dozvolio da imaš komandanta odmah. Ne, ovo je... Hoćeš nešto, ali ne da... Nema šta da se obraća, nema šta da odgovara. Ovo je radnica Ministarstva prosvete, nema nikakvih... Načelnice vaše...